I dalje pričamo o sportu. Odbojkaši Vojvodine su u senjorskoj konkurenciji imali najmlađi tim u Superligi, a ipak su uzeli dva trofeja u Superkupu i Kupu Srbije. Okosnicu tog tima činili su juniori slavnog novosadskog sportskog kolektiva. Na, upravo su oni osvojili titulu juniorskog prvaka Srbije. Pehar koji vidite ovde ispred nas, o tom uspehu pričamo u nastavku. Vojvodina je bila i organizator prvenstva države u tom uzrastu, a juniori Novosadskog crveno-belih su u nedelju upravo osvojili ovaj pehar. Ovog jutra sa nama su igrači juniorskog tima Vojvodine, Strahinja Đogić i Vuk Olpinac. Momci, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. Čestitamo i svaka čast. Hvala što ste nas pozvali i hvala na čestitku. Kakvi su utisci? Evo, pehar je pred nama, odnosno pehar je ispred nas. Je li bilo teško osvojiti? Pa, bilo je teško, svakako da je teško. Svaka utakmica donosi nešto drugo. Mada možda najteže je bilo u finalu. Tu smo prvi put gubili. Imali smo taj zaostatak u setovima, pa je bilo malo teško da se vratimo, ali na kraju je ispalo sve kako treba. Kakav je tvoj utisak? Pa, bilo je teško, naravno, pogotovo zato što su to 8 ekipa najboljih iz Srbije. Mi smo pokazali da možemo od početka. Finale je bilo najteže, naravno, i bila je jako lepa utakmica za gledati i za igrati. Gubili smo 2-1, uspeli smo da se vratimo i pokazali da zaslužujemo trofej. A bilo je neizvesno protiv Partizana. Bilo, da. I to me zanima kako je to. Uspeli smo da se vratimo kao mladi igrače. Kako uspevate da se onako saberete i eto na kraju da dovedete tim do pobede? Pa nije bilo lako, zašto je stvarno ekipa Partizana isto. Okosnice su i mladi igrači kao kod nas. Ima par momaka koji igraju u prvom timu. Gubili smo čini se 2-1 i 20-18 setovima. Onda je trener tražio timeout i rekao je kao: nemojte da ja više vjerujem od vas da ćemo pobjediti. Mi smo se skupili i rekli pobjeđujemo ovo i tako je bilo na kraju. Da, da. Koliko je značilo igranje u seniorskom uzrastu, seniorskom takmičenju ove sezone? Znamo da je juniorska konkurencija. Mnogi su u vašem timu bili oni koji su nastupali u najjačem uzrastu, da tako kažemo, u seniorskoj konkurenciji. Pa da, mislim, znači mnogo kad igraš protiv starijih ljudi, iskusnijih, koji igraju već par godina tu ili desetinu godina tu ligu, znači ti mnogo, prije svega na iskustvu, a posle toga se i to odrazi na mlađim kategorijama kad dođeš i diže, da je to možda neki nivo iznad ostalih ekipa koje nemaju priliku da igraju sa seniora. Pa ja sam imao priliku pola sezone da treniram sa seniorima. Jako puno mi je značilo, prvo zbog iskustva, drugo zbog... Nisam imao tremu, pošto sam igrao sa starijima 3 godine i onda kad pređemo iz seniora u juniore, uopšte nemam taj problem da igram sa starijima i mogu da igram kao sa svojim godištem. Super. Kada ćemo vas gledati u prvom timu Vojvodine? Pa ako Bog da, u oktobru. Divno. Od vaših igrača u prvom timu, ali postoji neko koga, recimo, posebno volite da gledate? Pa ne znam kako mislite to. Kako vam je recimo neki sportski uzor, ajde da kažemo, od naših odbojkaša koji trenutno igraju za Vojvodinu? Pa ne znam. Da li ima neko, pošto su to sve momci koji su uglavnom puno stariji. Pa da, da. A zašto su odlučili za odbojku? Ajde da krenemo malo od početka vaših karijere. Ko je bio razlog početka igranja odbojke i zašto baš odbojka? Pa ja iskreno, zato što nije bilo baš mnogo izbora u mom gradu, pošto sam ja iz Hercegovine, dole mali gradić, Ljubinje. Trenirao sam fudbal 5 godina, onda kad se ugasio taj klub, onda tata me nagovorio kao idi kreni na odbojku, bavi se sportom i eto na kraju je dobro ispalo i hvala. Da, dobro, lepo. Da nije slučajno bilo da nisi pretrčavao igrače, nego preskakao odbrambene igrače, pa je zato dobro. Dobro, da. Pa ja sam u Mladenovcu trenirao fudbal, karate, košarku, razne sportove, ali drug me je nagovorio da probam odbojku i zadržao sam se. A kad je došla odbojka? Sa koliko godina? Ja sam sa 9 ili 10 godina, mogu da se sjetim. 11.
Pa da, dakle, nije kasno. Da. Koliko god obično se to kreće od ranih, ali treba sve probati i onda na kraju... Valja sve probati. Super. I kao dva mlada momka koji su evo došli i sada ste trenutno u Novom Sadu, šta kažete, koliko je Novi Sad sportski grad i koliko pruža mogućnosti da evo mladi ljudi koji dolaze iz svih krajeva iz Srbije i regiona koji dođu ovdje i žele da se bave sportom, koliko pruža te mogućnosti da se sportski čovjek razvije? Pa iz mog nekog primjera, tu sam već četvrtu godinu, mi imamo uslove koje imaju najbolje ekipe u Evropi, ništa nam ne fali, sve imamo i kako čujemo od ostalih prijatelja koji se bave drugim sportovima, da su ti uslovi mnogo dobri i da nemamo nikakav zaostatak u odnosu na ostale klubove, da se takmičimo na evropskoj sceni, na domaćoj sceni. Ono što ostaje nama jeste samo da vam još jednom čestitamo i da poželimo puno uspeha u narednom periodu, da istrajete u vašim željama, da zaigrate redovno, da budete članovi prvog tima i da vas vidimo sa novim trofejima od naredne sezone. Zašto ne na kraju sezone da dođete sa tri? Kada nam je neko naredno takmičenje? Kada da vas ponovo očekujemo u studiju? Pa imamo super kup u oktobru, to je takmičenje za prvi pehar. Neka bude to prvi, pa onda još dva da dodamo i sa tri pehara da dođete ovdje. Hvala vam puno. Hvala lepo. Hvala puno, momci.